Sve čestitke za pobedu nad velikim rivalom. Hvala, pa veliki rival jeste, drugi su. Nadam se da smo okružili u Pomorci dobru utakmicu i bilo je teško, ali eto, snašli smo se neku njihovu igru. Malo smo tonili u drugom poluvremenu, ali bilo je dobro. Pogodili smo bitne šuteve koje do sada su dobi nisu ulazili, sad su ušli kad treba. Skoro nije bilo ovako u Kalike. Skoro nije bilo ovako puno, stvarno. Zahvalio bih se publici pre svega sad što nas je pratila sve utakmice do sad u Kalike i stvarno nam je pružila neki vetar u leđa da pobeđujemo i to, i ne samo utakmicu nego svaku do sad, a ovu pogotovo. Puno hvala. Velika subota i veliki derbi. Veliki derbi. Naravno, i nikada nije bilo da deca traže autograme od igrača. Bilo je prošli put, evo ga ponovo sada. Sve čestitke.